Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu SZ Mobile. Tema videa Samsung S24 Ultra. Bez obzira što sam relativno skoro snimao video u ovom telefonu, ovo je sada jedan loš povod zašto snimamo ovaj video, jer se Ultra pokvarila. Šta se desilo? Ispalo je ovo dugme sa strane za pojačavanje i istišavanje zvuka, to jest ovaj taster plus minus. Ja redovno vadim telefon iz fotrole da ga očistim od prašine kako ne bi ostale one sitne peckice, da promeni boju, i kada sam skinuo ovu fotrolu ispalo je i dugme sa fotrolom. Ne znam kako se to desilo, ali vidim da ova crna guma koja je na dugmetu skroz se razvakala, zbog čega pojma nemam. I sada šta trebamo onda uradimo? Pošto je telefon u garanciji kupljen preko MTS-a, neću ja da ga otvaram, da bi slučajno ne bi rekli sam si ga otvarao, nema garancije. Odneću ga u ovlašćeni servis, ali pre toga trebamo da napravimo backup telefona, jer oni ne pitaju uopšte da li ima nešto na telefonu ili nema, samo kažu bit će vraćena fabrička podešavanja ako nešto rade. Ako ne rade, onda vam vrate telefon onakav kakav je bio, to jest ako ne prihvate reklamaciju. Backup pravimo preko računara i Samsung PC switcha, smart switcha u stvari, izvinjavam se, može i preko eksternog SSD-a, ali ja to trenutno radim preko laptopa. Konektujemo telefon na laptop i odmah će nam pokazati povezivanje sa smart switchom. U istom trenutku smart switch na računaru prepoznaje Ultra i nudi nam odmah dve opcije, backup ili restore. Nama treba backup, program je vrlo prost, znači imamo samo dve opcije. 10 stavki na čemu se radi backup, imamo Galaxy Wearable, home screen, settings, images, videos i sve ostalo. Galaxy Wearable, na primjer, je aplikacija koja služi za upravljanje satom i ostalim pametnim gadgetima. Pre nego što pokrenemo backup, moramo da izaberemo format backupa i ja uvek izaberem ovaj CSV format, jer tako naknadno mogu da editujem taj backup koji sam napravio i da posle mogu da vratim ono što mi treba na računar, ono što mi ne treba da izbrišem. Sljedeći korak nas obaveštava da ne može da backupuje Viber i WhatsApp, to moramo naknadno sami da uradimo na nalogu. I kada završimo backup, pokazuje nam šta je backupovo, šta nije. Ovdje imamo par aplikacija koje nisu backupovane, to su aplikacije koje su kod mene blokirane i iz tog razloga je prijavio grešku. Znači imamo 10 stavki i ovdje nam pokazuje šta je sve backupovano i da je uspešno backupovano. Rano jutro, nekih 8 sati, poranili smo kako bismo što pre stigli u ProMobi da odnesemo Ultra na servis, a i da se vratimo u naš servis do radnog vremena. Idemo brzom brzinom. One eternity later. Evo nas nedelju dana kasnije, ispred ProMobija, pozvali su nas kolege da dođemo po Ultra, da vidimo kako su ga popravili i šta su uradili. Idemo unutra. Evo nas nazad u našem servisu, Ultra je popravljena i spremna za nove radne akcije, to jest za snimanje i za kreiranje sadržaja za YouTube kanal SZ Mobile. Sva sreća, promenjeno je samo ovo dugme, nije morao da se menja ceo frame kao što su mi prethodno rekli. U razgovoru sa kolegama iz ProMobija su mi naglasili da će možda zameniti ceo frame. Meni to nije bilo baš po volji, zato što kada se odlepi ekran iz ovog frejma, vrlo teško može da se dobije posle fabrička vodootpornost. Za poklopac to nije problem, lako se zalepi, ali sa ekranom je to dosta komplikovano. Druga je stvar kada je ekran polomljen pa se menja, onda se to lepo sve zalepi i naglasi se da telefon više nema 100% fabričku vodootpornost, ili jednostavno da se zameni ceo frame i ekran, što oni nisu hteli da urade jer im je to bilo verovatno skupo. Čekao sam nedelju dana, nisu ni oni imali ovo dugme kao zamenski deo, ja sam tražio na par mesta kod par dobavljača, nisam nigde mogao da nađem, nisu ni oni imali kod sebe, nego su ga poručili od nekli, zbog toga se toliko servis dugo, da kažemo, otego. Znači, kada imate domaću garanciju od bilo kog telefona, oni su zastupnici, ovlašćeni serviseri za sve telefone,
Samo se pojavite gore kod njih, oni skeniraju bar kod telefona i vide da li telefon ima domaću garanciju, nije vam bitan fiskalni račun ili ugovorna obaveza, šta god da imate, ponesite sa sobom, ali neće vam trebati. Tako da sam i ja to uradio, odno direktno Ultru kod njih, rešeno je i Ultra je vraćena u ispravno stanje, da kažemo, nije ni bila ona neispravna, ali eto, vraćena je u ispravno stanje. Imao sam sreću u nesreći što sam imao telefon na testiranju koji sam planirao već i onako za YouTube kanal i on mi je odmenio Ultru neko vreme. Nisam se nadao da će moći potpuno da je zameni, ali u 90% slučajeva menjao je Ultru bez problema. Naravno, neću vam reći koji je to telefon, morat ćete da zapratite SZ Mobile i da odgledate recenziju tog telefona kako biste saznali koji je telefon u pitanju. Ovo je bila Ultra sa jednim malim kvarom. Verovatno je zakazao sam proizvodni proces u Samsungu i doveo do toga da ovo dugme ispadne. Druga stvar je što sam i ja ovaj telefon maltretirao celo leto, kupao sam se gde god sam se pojavio sa njim, ja sam se sa njim kupao i možda je to dovelo do toga da ispadne ovo dugme sa strane. Vrlo verovatno, ali deklarisan je kao vodootporan i šta ja tu mogu sad, dugme je ispalo. Izvolite, molim vas, rešite problem. Problem je rešen i Ultra nastavlja da snima dalje za YouTube. Ultra će snimati sada ovaj telefon koji trenutno snima Ultru i zato zapratite SZ Mobile kako biste odgledali tu recenziju tog telefona. Naravno, ako mi je video bio interesantan, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima, možda i njima bude interesantan i od koristi i zapratite SZ Mobile. Hvala na gledanju i pozdrav do sljedećeg videa. Ćao!